svega na kraju. Eto, možeš tako. Može. Evo, sad će biti brzo gotovo. Tijana Stepanović sa nama. Koji put, Tijana? Treći. Već treći. Sad si već svoje na svome. Jel da? Domaća. Domaća, nego šta. Što nam praviš danas, Tijana? Danas pravim batake u soja sosu i prilog ide kuvani krompir, rolovan u slaninici i zapečen u rerni. Jaj, kreni odakle god želiš. Ovako, imamo dve glavice crnog luka koje smo iseckali. Stavljamo odmah ulje. Možda da dobijem. Promešamo. Dobro. Da nam ne bi zaboravio. Imamo dva čelena belog luka, isto iseckano. Dobro. To stavljamo da se dinsta. Sve zajedno imamo šargarepu, dve šargarepe koje su izrendane. Dobro. Isto stavljamo zajedno. To će sad da nam se dinsta. Sa strane imamo batake koje smo začinili sa začin, suvi začin, so, biber, ruzmarin, bijeli luk u prahu. To si sve stavila? Tako je. Oni su gotovi. To samo si ih pržila? Da, propraži se i kada se ovo prodinsta, dodajemo batake u to. Unutra? Tako je, da poprime ukus i miris. Dobro. E, sa strane, dok se ovo dinsta, imamo krompir. Dobro, ja ću ti malo ovo vrtimati. Imamo krompir koji je skuvan. Stavit ćemo ga u ovu jednu činicu. Znači, samo si ga stavila u vodu i skuvala, u kori svojoj. Da, tako je. Dobro. Oprala i skuvala. Stavljamo suvi začin. Dobro. 2-3 prskohvata. Bijeli luk u prahu. Isto bijeli luk. Tako je. Rozmari. Dobri su ti začini, sviđa mi se. To sve izmiješamo. Može to da. Dok su oni onako vlažni kad ih izvadiš iz vode, preće da prime. Tako je, to je drugačije, da. Imamo slaninicu. Dobro. Koju uzimamo i krompir rolujemo u nju. Stavila si se moku duplu da bi ti bila duža, jel da? Tako je, da. I da se ne bi ovo raspalo, imamo tu čačkalicu koja će to sve da drži. Nadamo se. Tako je. Uzimamo sljedeći. Ovdje će nam trebati malo više jer je krompir veći. Tako je. Da, taman dok to rolaš, da pitamo tvog tatu kako je. Dobro da vam došli ponovo. I svaka čast. Da vam kažem. Muškarci uglavnom izbjegavaju, sede negdje sa strane ili ne dođu nikako u studiju, a eto vas sa nama. Pa moram da ispustim ćerku. Tako je. Jeste. Danas sam imao neke obaveze, morao sam sve da odložim. Imao sam neke fudbalske utakmice koje sam odložio da bi došla ćerka da gostuje ponovo, pošto je ovo emisija koja je pomogla u njenoj karijeri. Tako? Tako je, tako je. Čekaj, čekaj, to ima nešto što ja ne znam. Da, moja ćerka je inače zaposlena od skora i vrlo kratko, za nekih 2 mjeseca je dogurala do šefa kuhinje, tako da... Zahvaljujući vama i vašoj emisiji, vjerovatno. To je istina. Da, da. Da, da. Stvarno. Tako je. Samo čekam vremena da kažem. Počela sam da radim... Ovo pozadnje da te grlim, da ne znamo, onako se mi je drago. Počela sam da radim u jednoj uglednoj poslastičarnici. Kašići poslastičarnica, tako je. Koju oni su skoro počeli da... Ubacili su hranu. Konkurisala sam, rekla sam bila ovdje gosti 2 puta, da imam malo iskustva i primili su me. Tu sam već evo 2 mjeseca, tako da... Pa to je tako divna vest, da pomažemo i u tome. Ne znaš koliko sam srećna. Baš mi je drago. Znam da si dospjela u prave ruke i da će oni biti prezadovoljni s tobom. Kad smo mi moraju i oni, pa pogledaj kako ti to sve praviš. Bravo! Hvala i tati što je došao i odložio sve utakmice fudbalske. I drugi put. Kad je ćera i praktična žena bitnije od fudbalske utakmice kod muškaraca, gdje nam je kraj? Imamo soja sos, dodajemo u ovo sve 4 kašičice soja sosa. Dobro. Pa si pitan da šta? Oni ako budu prema tebi okej, može da ih dovedeš jednom u emisiju da pokažu što znaju sve. Pa može, naravno. A moraju prema tebi da budu super. Naravno, prvo to. To prvo to. Imamo šećer koji dodajemo u sve to zbog soja sosa. Da ubije tu malo gorčinu i taj... A i dobro ide soja sosa nečim slatim. Znaš šta inače, nekada mešam soja sos i med. Isto je dobra kombinacija, da. To sam se dvoumila da li da stavim med ili šećer, ali... I jedno i drugo je okej. Da. I jedno i drugo može.
ovce, ovo ćemo još malo da prodinsamo. Tu nam je krompir koji je urolovan, njega ćemo... U rernu, dobro. A sad ne moraš da stavljaš, pošto ovdje si već jedan stavila unaprijed. Važi. Da koliko stepeni, koliko duga? Na 200 stepeni nekih 30 minuta. Dobro. Da se zapeče i uhvati se ta slaninica, da to sve bude reši lepo i ukusno. Dobro. E, ovo je već gotovo. Dodat ćemo ove batake. E. Miriše ti divno sve ovo. Tijana. Pa, zar sumnjate? Ne, ni najmanje. U tebe nikako. Ostavila si kožicu, vidim sa druge strane. Ne, skinuta je. A skinuta je? Skinuta je. Učinila mi se onda. Neka nam ovoga, ovo ćemo sad promješati. Dobro. Ovo je treći i ne mora. I ne mora. A i može i ne mora, kako god hoćete. Sve to, znači i meso. Sad se to sve zajedno dinsta. Možemo i poklopiti i ostaviti nekih 10 minuta još da se dinsta, da to sve lepo poprimi. I onda... Onda ćemo izvaditi krompir. Krompir, evo. Tako je. I... To nam je prilog. Može i pire, može i... Pucketa. Pazi samo vruće. Ako ti treba da pridržiš nešto. Kao šta ti treba još od... Sad ćemo neku kaščicu nešto da izvadimo. Ovo da se baš ne bi... Da li ima ona? Nema. Nema. Ajmo ovde, nema ni tu. Evo ti vidiš. Maš. Ajde. Njega ćemo staviti ovako uz kraj. Tako. I ovaj drugi. Dva idu jednu porciju. Može više. Naravno. Tako ko hoće, volim. Tako je. Ovo još tako malo. Milina. I neko lepo piće uz to. Bog da te vidi. Možemo skinuti smak. Može. E, samo ugasi. Ugasim. Evo ga. To. Ovo ćemo da izvadimo. Može ovako. Da, može. Ovo. Evo ja ću ti približim ovde. Može ovako. Stavi to povrće. To je grota da se nestavi sve. Tako je. Tako. Bogato da bude. Eto ga. A ovaj ćemo staviti na drugi tanjir. Može. Čekaj sad ovako. Tijana, da ne bi išlo preko veze, odnosno preko mene, ti biraj kome ćeš da odneseš na probu. Tati. Tata je probao. Tata zna kako onda nekom drugom. A ja ću ovo što je ostalo ovde podesiti slobodno nekome. Evo, izvolite vama. Tijana, svaka ti čast. Šta kažete? Ništa još ne govorim. Pa šta cenzurirate? Dobro. Dobro. Ne znam da li je bolji prilog, da li je glavno jelo. Ovo je strašno. Strašno. Fenomenalno. Ja. Idemo dalje. Hvala. Jako jednostavno jelo, brzo se sprema i ukusno. Ne treba nam ni hleb, sto, ništa. Kakav hleb? Krompir. Pored krompira. Tako je. Molim vas, dovozite nam čeru češće. Sad još više puta. Sad još puta. I veliki pozdrav za sve u Šapcu. Naravno, veliki pozdrav. Tijana, hvala ti mnogo. I za mamu veliki pozdrav koja nije želela da dođe. Tako. Valjda će jednom doći. Sljedeći put. Ajde vidimo. Ali obavezno. Ona i tata zajedno. Zajedno. Gospodja, čuli ste. Kako zove mama? Liljana. Mama Liljana. Morate. Gotovo. Ja se lepo. Ali stvarno je ovako dobro. Ja volim da će